A ja sam Ko je? Jovana Jeremić. Ja. Moj bur. Daj ruku. Šta se desilo? Mogu da ti konkretno ispričam šta se dogodilo. Ja sam bila u frizerskom salonu. Pa šta si radila tamo? Ja se javljam na telefon da pitam jednu profesorku, nastavnicu tada, šta se dogodilo, je li izabran đak generacije, očekujem. Ja sam očekivala da meni moja titula dođe, jer ja sam radila da je osvojim. Pa jel ti je uspelo? Kafanđijska ćerka sa Ibarske magistrale ih je pobedila. Al kako? Zato što je imala rezultat. Zato što je imala rezultat. Nego mora da se zna. 3. mesto na republičkom takmičenju, 2 poena. 2. mesto. Koje je drugo mesto? Da ti skratim priču. Nastavnici su odlučili da ja treba da budem đak generacije. Ja sam proglašena za đaka generacije zvanično u srednjoj školi. Pa je li moguće? Ja sam to podnela užasno teško. Jer ja nisam imala detinjstvo da bi bila dobra. I nisam imala slobodno vreme, nisam se družila sa svojim prijateljima da bi na tom takmičenju. Vraća se! I Luka, zanećemo oboje pred Milevinu kafanu! Uopšte ne gledam, meni ništa ne treba. Mislim, ja ti iskreno kažem. Ja sam toliko skromna da mi apsolutno ništa ne treba. Gde? Gde? Vole, gde? Gde je šta, gazda? Gde je ona grdoba? Ona matora smrdljiva krezuba veštica? Znate, ona je mnogo cenjena među rajom. Cenjena. Teško je da bude cenjena. Divnu publiku ima.